Ja molim Total režiju da nam da, ako je moguće, evo, prepoznajte majice. Ovo su devojčice iz hora, a tu je i Miljana Radivojević, dirigent hora Čarobna nota. Evo, naše gošće će same da nam se predstave. Ja sam Margaret. Ja sam Donja. Milica. I to je samo deo ovog velikog hora koji se neki dan vratio iz Sarajeva. Miljana, šta je u stvari bio taj događaj u Sarajevu gde ste vi učestvovali? Dobar dan, Gane, tebi. Dobar dan i vašoj publici. I hvala na ovoj najavi. Evo, otvorili smo sa ovom divnom zajedničkom pesmom Kad bi svi ljudi na svetu bili srećni. I zaista je to poruka, eto, naša uvek. Iz naše školice, iz Čarobne note, uvek ide ta jedna poruka. Ovo je deo, naravno, mog tima, mog čarobnog hora i to su ove divne majice koje je zapravo poruka, znači, bila tog regionalnog okupljanja u Sarajevu. Četiri škola, Istočno Sarajevo, Novo Sarajevo, rock pop školica, znači iz Sarajeva i četvrta smo bili mi, Čarobna nota hor iz Niša, iz Srbije i zaista imali pod sloganom Muzika spaja. I zaista je to bilo jedno posebni doživljaj, posebna ta emocija je tamo bila. Eto, vidjet će se to i kroz slike i kroz slike. Evo, ja molim režiju da nam pusti pokrivanje. Prvo ćemo da imamo slike upravo sa tog događaja. Kažite nam kakvi su utisci, kako je bilo u Sarajevu. Prvo o ovom događaju, posle ćemo pričati malo o gradu, kako vam se sviđa. Kako je bilo pevati sa drugarima iz drugih horova? Bilo je lepo. Upoznali smo dosta dece, pevali smo lepo i uživali uz muziku. Jesi, vi slažete s tim? Da. A dobro, bilo dobro druženje, recimo. Nije tu samo pesma, upoznali ste nove drugare iz Sarajeva i tako. Pa da, u suštini, na dan kad je bio nastup, pre nastupa smo se družili na probama, pevali, razmenili brojeve i bilo nam je lepo. A bilo je nekih predavanja, nešto malo učili o muzici, jel tako? Nešto malo drugačije nego što se recimo ovde uči. Mogli ste da čujete neke zanimljive stvari, jer Sarajevo je jedno vreme bio centar pop i rock muzike u onoj bivšoj Jugoslaviji, jel tako? Da, bili smo u tom nekom muzeju, tu smo se dodatno družili sa svim tim Bosancima i stvarno putovanje je bilo neverovatno. Svako je bolje od prošlog i lijepo čekamo sledeće. Miljana, to mi je drago da čujem. Tako, da. Znači, manifestacija se zvala Muzika spaja. Ovo što smo videli sad, to su svi učesnici pevali zajedno, tako ili? To su svi učesnici. Na sceni je bilo preko 160 deteta, ukupno sa nama, eto, dirigentima i saradnicima. Muzika spaja, tako je. Imali smo, svako se predstavio pojedinačno, svaka škola sa svojim repertoarom. Novo Sarajevo, to je zapravo Istočno Sarajevo, Sarajevo je regularna, znači državna muzička i baletska škola, također Novo Sarajevo i da kažemo pop rock školica tipa slična je nama, jedna onako privatna škola koja se bavi XU rock pesmama. Mi smo u tom sadržajnom, evo, ovom putovanju obišli, eto, napravili su nam taj, da kažem, ugođaj da obiđemo i tu taj njihov muzej koji je zapravo, ja sam mislila da je to odavno otvoren, ali ne, prošle godine je zapravo osnovan, sa tim svim, da kažem, ovim bendovima, pločama, istorijatom bivše naše rock scene. I deca koja i to i nisu imala priliku da vide i da znaju, oni znaju da mi te pesme pevamo, sad su imali uživo, vizualno da vide kako izgledaju ti ljudi, znači na slikama, šta mi i čije pesme to pevamo. Zaista jedno lepo iskustvo, eto, legendarnih tih bendova. Mnogo su se potrudili ovom prilikom, eto, šaljemo i pozdrave, šalje zapravo i Majda, pozdrave Gane tebi, ti je poznaješ. Majda je bila vaša gošća ovde, da, bila je gošća, naravno, divna jedna žena, onako, snažna, koje su nas lepo ugostili i svi zajedno mi nosimo tu emociju sjajnu sa tog koncerta. Ja, ono što je tamo lokalno čini mi se jako dobro. Istočno Sarajevo je srpski deo, a drugi deo je onaj bošnjački deo. Ali oni su svi zajedno bili, u stvari to je jedan grad i to je isto jedna fantastična poruka nekog pomirenja, nekog zajedništva. Zaista ih je eto muzika spojila. Tako je. Oni, eto, kako sam ja razumela, mislim, ja malo manje više ti
znaš da ja sam u mojoj sferi muzici i slabo se razumemo u te, da kažem, eto, te političke stvari. Oni su 30 godina, kako sam ja razumela sa tog predavanja, u miru, ali još uvijek imaju te, da kažem, recidivirata, da. Jeste. Ali ovo je idealna prilika bila da se kroz tu umetnost, ne samo kroz muziku, vidim da oni imaju te projekte i kroz likovnu umetnost i kroz sport, se svi zajedno spajaju, što je divna poruka, zaista. Divna je poruka odakle god decu da spojite, nema ničeg lepšeg. I divno je što su vaša deca prvo iz Hora tamo otišla. Ja znam kad je bila stara Jugoslavija, Sarajevo bilo jedno od najatraktivnijih mesta da se vidi. Ali pre nego što pričamo malo o Sarajevu, ja ću sada pustim da vidimo kako ste vi reprezentovali Niš muzički. Ajmo da čujemo ovaj sljedeću numeru. Ovo je bio veliki aplauz za sve vas, ali i za Nišku banju i za naš grad. Ali mene zanima, pretpostavljam da ste prvi put bile u Sarajevu, sve tri, jel' tako? Ne smo. Jel' tako? Ne. A dobro, kako vam se sviđa? Šta vam se najviše sviđalo u Sarajevu? Ko će mi kaže šta vam se onako, kad ste obilaze, znam da ste bili na Baš Čarši, bili ste ove razno tako zanimljiva mesta. Jel' imate neki onako naj... Evo, reci. Mogu ja da kažem da su meni najbolji ćevapi mantije. To sam hteo da pitam, ste na ovom ekranu, znači to. Dobra, Baš Čaršija kakva je, lepa? Pa baš je lepa. Najviše tamo što ima golubovi, tamo smo ih hranili, slikali se. Kuće smo i bilo je baš lepo. A uspomene malo suveniri, je li bilo toga malo onih sarajevskih da se kupi, da? Da. Da, bilo je dobro. Ove, a ne znam jeste bili, meni uvijek u Sarajevu bila atraktivna ona Begova džamija, ono dvorište sa, gde je sniman film Valter brani Sarajevo. To je tu negde isto. Pretpostavljam da su i to mogli da obiđu da vide, mada možda nisu gledali taj film, ali recimo naše generacije to je bio kultni film i to je bilo kultno mesto. Jeste, prošlo, mi stariji smo to videli. One su skromne, neće da kažu, da nisu izlazili ni iz jedne radnje. Svi su onako, znači, obišli su sve radnje što postoji na Baš Čaršiji i naravno kupili sve što može da se kupi. Od kafe, ratluka, suvenira, narukvica, ogrlica, divno. Znači, imamo te slike, kažem, kroz slike zaista smo onako živopisno sve to mi... Evo da pustimo sad ovo drugo pokrivanje da vidimo. Ja mislim da to sad već može da se vidi, ne još, ali evo, pustit ćemo drugo pokrivanje. To su fotografije koje ste napravili u obilasku Sarajeva. Sarajevo je nekad bio poznati ovako centar turistički, dosta ljudi je bilo u njemu. Kako sad izgleda Sarajevo? Eto, 30 godina posle rata, ali kakvi su utisci? Evo, imamo sad fotografije sa obilaska i sa... Tako je, to su iz hotela fotografije. Evo ova čuvena, Baš Čaršija, ta Baš Čaršija i Česma. Uglavnom smo svi i mi zaista, ja kad idem sa decom, svi idemo zajedno, nema odvajanja. I od prvog do posljednjeg dana smo onako jedan tim i tako nas svi pamte, vratimo se onako u najljepšem svetlu i pokažemo se u najboljem svetlu. Mi smo u Sarajevo svratili prošle godine, isto smo sa... Aha, znači zato nije bilo prvi put. Nije bio prvi put, ali smo zaista samo svratili, to je bio jedan dan i to nam je bilo malo. Sad smo ga upoznali, kad smo se vraćali iz Mostara, prošle godine smo isto imali to jedno regionalno okupljanje. Divni Mostar zaista, eto i to nam je posebno to putovanje. A što kaže Milica, svako naredno nam je nekako sve bolje i bolje i sadržajnije i eto tome se tome i težimo. A pre svega vratimo se, odemo i vratimo se zdravi i vratimo se svi onako jedinstveni. Mnogo je to je dobra prilika da deca se između sebe i veliki i mali, znači među sobom se povežu. Nema socijalizacija koja je sad zbog telefona i zbog svega jako ugrožena kod njihovih generacija. Telefonom je bio samo za sliku. Znači niko nije se uhvatio 5 dana telefona i to mi je meni jako velika sreća i meni i roditeljima koliko čujem. Zaista je tako. Ali ja mislim da je za njih isto velika vrednost što su upoznali recimo vršnjaki iz Sarajeva, prošle godine iz Mostara. Znam da ste prošle godine išli u Tursku. Prosto u tako mladom uzrastu nauče da upoznaju druge kulture, da poštuju druge kulture, da predstavljaju Niš i svoju zemlju. Čini mi se da je to onako jedna fantastična prilika za decu njihovog uzrasta. Tako je, Gane, znaš kako ja, mi kao pedagozi to i znamo. Znači, o tome stalno pričamo. To je jako bitna stvar da deca upoznaju pogotovo eto, i muziku raznih kultura, a samim tim i to ponašanje, njihovu hranu upoznaju i eto, združe se.
Ali još bolje je što to dobijemo povratnu reakciju od njihovih roditelja, što je vrlo bitno. Nama kažu, eto, to nam je ogroman plus i podstrek za dalji rad, deca se kreću u čarobnoj noti u jednom zdravom okruženju i rado će ih pustiti sa mnom, imaju poverenje u sve nas i tako se i vratimo sa najljepšim slikama, sa najljepšim uspjesima, sa pohvalama od svih, od organizatora do hotelijera i oni su nam rekli dođite ponovo, znači nisu pravili nikakav problem. Zaista je to veliki plus za nas pedagoge. I kažem, neka se samo u takvom okruženju deca druže i odrastaju, to je za ceo život, taj pečat ostaje. Dobro, vi ste pevali nešto i za dušu tamo o Bosancima, Sarajlijama. Ajde da čujemo sad tu numeru. Evo, čuli smo sad tri numere i vrlo je zanimljivo da čarobna nota u stvari ne neguje samo jednu vrstu muzike, već razne vrste muzike i to je jedna dobra edukacija muzička za decu. Recimo, moja generacija je bila, za mene je bila neka domaća pesma, mi smo to pevali na žurkama, čuli svuda i tako. Međutim, sad ove generacije nemaju prilike da čuju te pesme iz Bosne, onda dalmatinske isto, koje su isto fantastične. A eto, kad se peva u jednom ovakvom horu, onda se prosto proširi ti muzički vidici. Tako? Tako. I mi smo, eto, naš program je bio u prvom tom spletu narodnih pesama smo imali, obuhvatili Ajde Jano, Jovano Jovanke, Moj Dilbere i Nišku banju. Znači, tri zemlje. Makedoniju, Srbiju, Bosnu i čuli smo da je Ajde Jano pesma sa Kosova, da kažemo, eto, iz tog kraja. Tako da smo već ih kupili na te prve note. Odmah su krenuli sa nama publika da... Da, evo ovdje su ritam davali. Da, tako je. Na Nišku banju najviše, naravno. Pa smo onda, eto, izveli smo Džibonija kao tempera, drugu To je za kraj, za dušu, za mene. Važi, dogovoreno. I onda smo na kraju, znači onako sa našim dragim solistom i prijateljem Ivicom, otpevali Čolu. Kako beše pesma? Pjevam danju, pjevam noć. Pjevam danju, pjevam noć. Tu su već svi ustali. Znači, pa to dobro, Sarajlija to je, da. Da, naravno. Tako da, silazeći Sabine, ljudi su nas ovako hvatali za ruke iz publike. Odakle ste? Ko je ovaj solista? Koje su ova deca? Odakle vam ovakav divan repertoar? Zaista je bilo jedna posebna emocija. U svim tim ljudima koji su opet i publika bila izmešana sa svih strana, smo vidjeli taj divni sjaj i osmeh i ljubaznost svih tih dana koje smo bili tamo. Evo ću sad naše mlade gošće za ovaj dan da kažu koju vrstu, šta najviše volite da pevate? Znači, pop, rock, domaću, znam da nešto i od stranih imate, ili horske pesme. Šta najviše volite? Ajde, kažete nam da pevam. Horske pesme. Horske pesme. Pa meni je svejedno, ja sve volim da pevam, tako da što god da pevamo, meni je lepo. Imaš ti nešto posebno ili ti... Ne, nije ništa posebno, bitno mi je samo da sam u našem koru i da pevamo, da se super zabavljamo. A stvarno to izgleda, kad vidimo njihova lica dok pevaju, to je jedna sreća koja prosto zrači i svih njih onako zajedno. Evo, one znaju. Kako smo, ajde, pre toga nam je proba bila onako slabija i tu sam bila malo ljuta. Znači, dan pre toga ili baš... Opustili su se malo, društvo, putovanje. Svi su se opustili, ja to znači uopšte nemam problema s tim, ali na scenu kad smo se popili, ovako smo se svi zajedno i ovi moji muzičari, imali smo dve gitare, klavijaturistu, saksofon i da kažemo solist. Znači uz Horide i orkestar, ili tako? Čitav naš bend je sada krenuo i jer je to regionalno okupljanje, znači dozvolili su nam da, pošto smo imali to, da kažem, neko predavanje sa našim stručnjacima, saradnicima, tako da smo mogli malo više i da krenemo. Ali, kažem, na te prve taktove, vidjeli su me oni da sam ja malo onako bila ljuta, kad su krenuli na Jovanu Jovanke, meni je ovako, samo sam im pokazala da je već počelo ovako, da koža... I onda su oni znali da su pravu stvar uradili. Znači, samo sam se naježila ja, a to je isto osetila i publika.
Dobro, ajde sad da se malo okrenemo budućnosti. Čuli smo, gostovali ste na puno mesta, a sad je došlo vreme da i vi malo budete domaćini horovima. To je onaj festival dečjih horova koji bi trebalo da očekujemo ove godine. Kako to beše? Kad je ovaj termin? Prvi međunarodni dečji horski festival u Nišu, Čarobna nota. Eto, posle koliko godina niškog grada, horskog... Preko... Niš je zaista horski grad. Horski grad. Ali dečje horove nije imao festival. Nije imao i drago nam je što ćemo mi pokrenuti tu priču i to će biti u avgustu od 22. do 25. avgusta. U najveće nam se javljaju znači, horovi iz okruženja, iz Srbije puno, što nam je jako drago, iz Bosne, naravno. To sve da kažem, Bosanci će doći. Svi su pozvani, naravno, mi zovemo sve prijatelji iz Turske, iz Grčke, zaista, eto, okruženje i tamo gde nismo bili, mi smo sve zvali i lep je odziv. Evo, ovim putem zaista nam treba svaki vid podrške, kogod može na koji način da nas podrži, u to krećemo ovako, da kažemo, koleginice i ja punim srcem, sa puno iskustava od prethodnih godina i želimo da taj period u kome će biti naši gosti, u kome će biti to i defile horova, to smo pričali o tome, dve večeri predstavljanja, festivalske večeri, da zapamte onako Niš po najlepše. Što biti negde na otvorenom, da? Prvo smo u planu imali amfiteatar, pored Keja, oficijskog doma, međutim, on će nam biti mali. Mali, to sam htio da kažem, to je malo za jedno ovako. Mi smo skromno krenule. Dobro, ako bolje tako, pa da bude... Da. Međutim, morat ćemo mi to da prebacimo, recimo, u Dom vojske, to smo zaplanirali da bude i da ne bi gledali da li će padati kiša ili ne. Dom vojske je onako divan prostor za sve te ljude i nadamo se da će... Dobro, i tamo jedno 800 ljudi može da stane. Hiljadu, ja mislim, i nešto. Tako je. To bi nam onako baš divno bilo. Evo, pozivamo zaista sve da nam pomognu koji mogu da uđu u tu priču. Naravno, eto i grad tu je obavešteno svemu tome. Nadamo se da će to biti kako treba. Dobro, a osim toga, planirate još neko putovanje, još neku postoju, još neki nastup tokom godine ili je možda rano za to sada? Oni jedva čekaju. Oni mene pitaju čim smo se vratili, Miljana, gdje idemo sljedeće. Mi imamo poziv iz Italije, mi imamo poziv iz Francuske. Zaista su to najteže otići, skupiti novac za to putovanje i eto to, ali nađemo uvijek načina. Planiramo možda, ajde da nam se završi ovaj sad naš festival, što nam je eto, u poslu smo svi u tome, deca će biti domaćini, oni su svi u toku, mi ćemo biti sad njihovi vodiči, veliki pogotovo, o tome smo sve pričali, imat ćemo i žurku zajedničku, to su ta nezaboravna druženja, a na jesen je moguće da odemo možda do Budimpešte, eto to imamo u najavi, ali ajmo, to ćemo o tom potom da... Dobro, tri čarobne notice i Miljana Radivojević, hvala lepo i sad jedna pesma za moju dušu. Može. Neće, eto, kad treba za voditelja da se pusti nešto da uživa u muzici, nešto se zakočio kompjuter, ali ja ću to posle preslušam sam. E, mi smo još u Sarajevu, zapravo na nedavno završenom sajmu turizma u Beogradu. Turistička organizacija Istočnog Sarajeva imala je zanimljivu ponudu, imala je svoj štand i evo da vidimo kako je to izgledalo. Izgleda da imamo problema sa računarom, pa mi iz režije kažu da još malo pričam. Dakle, eto, Sarajevo je nekada bilo poznati turistički centar. Naravno, ratne godine su sve to nekako obrisale, što bi se reklo. Evo, čuli smo od naših gošći 30 godina nakon rata. Zaista, Sarajevo je jedan fantastičan grad, jedna multikulturalna